Ćao drugari, danas ćemo igrati Minecraft na serveru Cubecraft i igrat ćemo igru Skywars možda, ne, ajde probamo igru arkade, ne, sad čekajte malo dok mi šta ću. Dobro. Ajde, ovdje kad smo već. Hide and seek. Wakecraft. Supercraft Bros. Hourglass. Ne probamo je Supercraft Bros. And. Dobro. Čekat ćemo, nema veze. Šta da budemo? Skeleton, zombie, spider, creeper, blaze ili vider. Enderman, kaktus. Ajde probamo vider. Dobro, vider. I šta? Dobro, čujem puno bombi. Dobro. Valjda trebamo da se borimo. Wow, koliko bombi svačega. Zum. I ajmo samo ovo. Ček. Što? Jako dobra stvar. Imam nešto što... Jao, ja sam kao sad vider i imam ove glave njegove koje gađaju, koje eksplodiraju kao kad on... Kapiram. Bum. O, udarit ću te, ajde. Ispas? Umro sam. Dobro, imamo još 4 života valjda. Dobro, ono smo pogodili. Neko me juri. Bežet ću ja. Ljuba. Ovo puno baguje. Ajoj. Dobro. Moramo malo se saberemo. Ajoj. Pucaj. Hop. Ti. Padni dole, padni. Bum. Dobro, da probam šta je na 2 put space. Kako me uvijek nađete vi? Dobro, umrli smo. Moramo negdje da se sakrijemo. I to dobro. Dobro, 2 videra, jedan protiv drugog. Dobro, chicken protiv... Pomozi mi! Videru! Ti si ipak vider ko ja. Bum! I mi treba da smo zajedno u timu. Umreću! Dobro, ako ćemo se snajpujemo se. Dobro. 1-0 za mene. 1-0 za mene. U snajpovanju. Sad moramo pobegnemo negdje jako velikom brzinom. Dobro. Da li je ovo dobro? Ne znam. Hop. Svuda su igrači. Svuda. Čekat ću ovog. Jer me ovaj najviše nervira od svih. Imao sam sreće. Puno sreće. Inače bi se... Ko? Ti! Gde si pošao? On će mene... Ajde, umri. Evo ti ovo.
želite, možemo se nađemo na serveru. Nekad. Obično kada igram ovako Minecraft, igram na serveru, ovom serveru. Ne igram ni na jednom drugom, tako da ako... Može se desiti da se nađemo ako je vi igrati. Isto ovaj server! I ništa. Jedan život. Moramo ga čuvamo jako dobro. Bum. Bum. Dobro. Beži. A po tim jako dobro znači bum. Da sve ubijemo. Bum. A ne ovako. Ispali smo iz igre. Ispali smo iz igre. Zašto? Ne znam zašto me izbacio. Dobro. Ne vazim. Vratit ćemo se opet. Arcade smo išli. Beše igra bila Super Craft Bros. Da, jeste. Ovog puta ćemo izaberemo nešto što nikad nismo uzeli. Što nismo uzeli. Idemo na mapi Clocks. I uzet ćemo... Da! Ne znam zašto. Ovo, skeletona. I malo parkour. Hop. I ovo nisam uspio. Jej! Bum. I sad beži! Pokušat ću dođem najviše što mogu. Ne! I prvi sam izgubio ja život. Ne! Treba to... Dobro. Stani! To. Ubili smo jednog. Bum. I ti želiš da se kačiš. Ajde, čao. Kako ovaj leti? What? Ne! I moje isprobavanje letenja. Izgubio sam još jedan život. Super. I na kraju ću umreti. I još jedan život. Bit ću među zadnjima sad sa životima. Dobro, nas. Nadam se ćemo nešto bolje. Sad sam zadnji. Stvarno sam zadnji. Nad zadnjima. Zadnji sam. Bum! Trebao sam budem prvi, a ne zadnji. Pogodio sam jednog. Jej. Ne očekujem. Ali umro je. Sam mislio živ. Bum. Bum. Ti si mislio meni da dođeš. Pa bum. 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 Ne! I izgubio sam sve živote. I čao drugari, vidimo se u sljedećem videu. Za ovaj video to je to.